nešto ima. Nešto mi ne da. Samo mi treba neko visok, ja ne mogu da uhvatim. Znaš, ovako je ovo kao zatvoreno, otvoreno. Dobro, to mi je problem. Kad ideš na to? Malo te pesmi. Mi samo neko visoko može da uhvatim. Šta? Ovdje se dođe tu unutra, pa već što je uvijek najbolji. Ti pojete koje je liki na sliku. A nećeš pre otvaren? Ne, ne. Kako da uđemo ako nije otvoren? Ovi. Ti si otvaro vrata. Ti si otvorio. Ja sam mogao. Otvorio. Pera otvorio. Pera otvorio. Imaš da pustiš korak malo, nije mnogo daleko, ali mi smo više vidi mesto kao, ajde kao da ne tražim, da tako se dovoljeno izi ovo. Da to je ono. Da, baš je, baš je, pogledaj drvo. Radi drvo, čao. Miče. Ne.
4. Я уже поляшен на каком-то.